Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa novim videom. Kao što možete vidjeti, pre svega imam novu boju kosama, da ste to vidjeli juče u vlogu, ali ajde sad je onako na svetlu, mnogo mi se dopada, mnogo mi lepše dolazi neko lice do izražaja, takođe trunku šminke nemam na licu, zato što, znate ono kada dođete, ja konkretno došla sam kuće, u dva dana sam ubacila pedikir, manikir, sve slično, tako da idem za nekih pola sata kod kozmetičarke da uradim neki tretman lica, tako da zaista ne bi trebalo da stavljam šminku na lice, niti ću stavljati posle toga, zato vam ne snijem ni kasnije. Okačila sam na story da me pitate pitanje za Q&A i takođe posle ovoga da vam snijem iskreno o, tako da šta bude kraće ću izbaciti danas, prosto da bi stigao video da izađe. Da, za sve koji me pitaju, da znate da ja vlogmas ne završavam nešto preterano ranije, zapravo ja ga završavam kada i svi drugi ljudi, pošto su obično vlogmas kao snimam do 25. Međutim, moja želja je bila da produžim, da snimam do 31. čini mi se da sam tako i prošle godine. Ispalo je da ću ići na jedno putovanje, zbog kog mi je jako drago što idem, tako da naravno da prosto ne želim da obećavam nešto, a i onda da se nerviram u avionu ili negde ko loš internet da neću moći da izbacim video. Tako da možemo da krenemo sa pitanjima koja ste vi postavili. Da li ti nekad nedostaje tvoja lepa plava kosa? Hvala na pitanju. Pa nije da mi nedostaje, iskreno ovo je sad skroz došlo spontano. Zapravo da ne putujem, verovatno se čak i ne bih da kažem ofarbala ili ti uradila pramenove. Zato što kao idemo na toplije mesto, želela sam eto malo neku promenu. Mene upati da je neki neizdrž, ok, mi je 6 mjeseci do godinu dana ista nijansa ili kao kod kose, već mi uhvati nešto, moram nešto da promenim. Znači šta god, kao prošli put što sam iz plave, samo jedno odlučila, idem skroz u tamnu, uzela farbu i ofarbala se, tako sad kao svetlije pramenove, međutim opet juče sam bijela, tako da su pramenovi prilično vidljivi, moram da operem kosu da se to onako sve lepo ujednači, ali morala sam danas prosto da vam snimim videe, treba, koji gleda vlog pakovanja, treba da prepakujem onaj kofer koji ima 552 kg i da ubacim stvari koje mi zaista trebaju za ovo putovanje, tako da to sve treba da uradim danas. Koji mi je dream car ili ti koji bih auto volila da vozim? Iskreno, za sve generalno stvari koje su tako materijalne i tako to, nemam kao da je to meni san. U slučaju da je to neka, da kažem, želja ili nešto, sešlju, radit ću, zaradit ću i kupit ću. Međutim, da je nešto što ja kada legnem u krevet i sad sanjam, jao, želim jednog dana da vozim, ne znam ja koje auto, Maserati, Aston Martina ili što god, ne, zaista. Da bih vozila neki od tih automobila, da što da ne, s tim što zaista ne bih vozila neku kamiončugu od džipa ako mi to zaista ne treba. Ako budem imala petoro deci, prosto moram negdje da ih stavim u kola, ok, vozit ću veliki auto. Ali ovako, pre sam za neki kabrio, neki gradski auto, prosto mi se eto više dopada i ne volim da imam bilo kakav pritisak u smislu da sad negdje idete, da vozite taj džip iz ne znam nekog razloga, pošto moje sve stvari mogu da stanu i mali auto. Niti ja sad imam 2 metra pa kao meni to čini nešto da mi je udobnije, zaista ne čini. Tako da vozim zbog nekog drugog veći auto, ne bih zbog sebe vozila bi neki mali, sladak, onako lep, gradski. A da idem da non stop nešto putujem, onda neki koji je super, eto to kažem za ta putovanja, prosto za vožnju da bude udoban auto. Tako da nisam odgovorila na pitanje koji bi mi bio dream car. Sviđaju mi se neki Tesla automobili, jedan novi koji je izašao, ne onaj što se vjerojatno svijeli koji je kao ultra modern nego jedan drugi. Iskreno nisam u tom fazonu da ću ikad snimati koji god auto budem imala. Nemam sad kao neki da mi odjednom padnu pare s neba kao šta bi kupila, da li bi uzela neki auto. Imam jedan u glavi, ali opet i to je onako, šta znam, auto ko auto. Šta mislim o onim kao Happy Socks čarapama i da li bi ih nikada nosila? Ja sam ih nosila recimo 2010. ili 11. Tad sam ja imala 13-14 godina. Tad mi je to bilo cool, međutim od uvek nosim ove kratke čarape, iako je zima, iako mi svi kažu nemoj nađe to da nosiš, prehladit ćeš se nađe, devojke to ne treba da nosi i slično. Međutim, ja non stop nosim te nazuvice, inače jako mi je čudno kada nemam trepavice, pa nosim se tako golo. Ali nema veze, nemam ni karme, nemam ništa. Onako skroz najopušteniji mogući Q&A sa obzirom na to da sedim i na podu u dnevnoj sobi. Tako da što se tiče tih čarapica, sad ih ne nosim, da bi ih nosila, ne znam, iskreno nisam u skorije vreme ni gledala koji imaju ti neki printovi i to. Sad da nosim nešto zeleno-žute čarape, nikad to nije bio moj fazon, ako ima nešto sa čipkom, eventualno neke tufnice, linijice, aj tako kažem da, mada zaista posljednjih
5 godina nosim samo bele i crne čarape, mislim, dosta o čarapama. Da li imam Victoria's Secret parfem? Ako imaš, slikaj ga, mislim da gore imamo jedan taj Victoria's Secret parfem. Sada ga nešto koristim pretrano, ne koristim Carolina Herrera, onaj što je kao štiklica, mada ja nekako nisam oko tih parfema da, ne znam, tako zahtevna, bukvalno koji god parfem da sam dobila ili nešto koristila sam jedan period, potrošila, uzela novi, jedini na koji se vraćam jeste Britney Spears, bože kako se zove, Fantasy ili tako nešto, što predivno miriši, bukvalno podsjećam na osnovnu školu, sve ostalo je onako ok, prolazno koristim pa uzem novi. Da li sam izlazila sada dok sam u Beogradu? Da, izašla sam i sinoć, što se da videti po meni, šalim se. Ne, nisam uopšte ostala dugo, ali da, izađem sa prijateljima, što da ne, jer opet rekla sam to u mnogo videa, kada sam bila ovde nije mi nedostala ni naša muzika, niti bilo šta, sve tu imate tu i prosto nije me toliko zanimalo da izlazim. Međutim, kako sam odišla negde preko i nemam mogućnost da izađem, onda me sve to nekako više privlači, iako je to apsolutno glupost, ali prosto to tako izgleda. To je ono, uvek vam se sviđa nešto što ne možete da imate. Najbolji i najgori događaj u 2019. godini. Iskreno, ne znam što bih vam rekla. Toliko je bilo predivnih događaja i Pariz i milion putovanja i eto, godina mi je započela sa Tajlandom, sa, ne mogu sad svega ni da se setim, bukvalno plašim se da kažem nešto da ću zaboraviti pola stvari, ali kao da imam najbolji događaj, iskreno nemam, zato što mi zaista bilo lepo tokom ove godine. Ovo je definitivno godine kad sam naučila toliko stvari koje će mi zaista značiti u životu, ne samo u smislu kao obrazovno, tačnije na fakultetu, nego mislim ako životne stvari, za neke međuljudske odnose i slično. Opet govorim i slično. Nadam se da ću to prestati u 2020. i to mi je jedan od ciljeva. Šta mi je bio najgori događaj 2019. godine? Da kucam u drvo, ajde i ovde, hvala Bogu nije bilo toliko, da kažem, tih loših događaja. Za mene lično najgori događaj je kada izgubite nekoga. To je se prethodnih godina, da kažem, dešavalo, čini mi se 2017. ili tako, više ne volim o tome da pričam, niti sam ikad pričala na mom kanalu, ali to su mi užasne stvari, užasni događaj i to se recimo tad dešavalo oko nove godine, tako katastrofa, ali hvala Bogu ove godine nisam tih stvari imala. Što se tiče zdravlja, hvala Bogu, svi su bili dobro i sve što je bilo, bilo je tako, eto da kažem, prolazno, završilo se, hvala Bogu, i dobro je. Bukvalno glas mi ode tako onako dole kad pričamo o nekoj tako užasnoj temi. Mislim, nije užasno, bukvalno pitali se me lepo pitanje, ali kad je najgori moment, nećemo o tome. Šta ću pamtiti do 2019. godini? Da, znam da sam svi u fazonu kao, jo, dobro se završila, ne daj Bože da se ponovila godina i razumijem da nekima prosto bila takva. Ja gledam da izvučem najbolje što mogu, da naučim što više iz ove godine, što je zaista slučaj. Tako da, eto, bila je okej godina kao godina, prosto nemam to kao ne ponovila se ili nešto. Grad u kojem se ti pronalaziš. Pa ne znam, mislim da bih se svuda pronašla, samo da nije neko mesto u planini sa jako malo ljudi i mislim da tako nešto bi mi možda privuklo kada budem bila starija, što da ne, mislim starija, kad budem imala tipa 50 plus godina, pa kao ok, negde kupite sebi kuću, imate svež vazduh, jako lepo, ptičice, cvrkuću ujutru, to je sve predivno, međutim ja sam neko ko i imam te neke velike želje i velike ciljeve i nekako nevjerojatno bih mogla u tako maloj sredini to da ispunim, dok opet s druge strane takav sam tip, mogla bih i da ne ispunjavam tako te neke svetske velike želje, već da radim nešto, eto, da imam porodicu, da živim normalan život, lep, porodičan, sladak, da putujem. Mislim da su meni najviše putovanja, da kažem, važno u životu, jer su mi uvek prekretnice za neke stvari. Svako putovanje, gde god da sam išla, negde je nešto promenilo. Da li je to u poslovnom smislu, u privatnom, u odnosima sa ljudima, u nekim mojim željama za budućnost, da li bi sam poželjala da se tu negde vratim, da tu živim, da li sam nekom upoznala i slično. I ja imam dosta neke stavove koji menjaju se vremenom. Nisam neko ko sad sedne ovde i kaže da, ja sam za crvenu stranu, recimo crvenu i plavu, i
ne znam što se čuva neki radijator, nebitno. Uglavnom, nisam tako da kažem konkretno da, to je 100% moje mišljenje, neće se nikad menjati jer smatram da je to jako pogrešan stav. Jer koliko god bili sigurni u nešto i koliko god godina imali, mi, ja konkretno, smatram da sam prošla 20 do 30% svog života, eto, sa 21 godinom. Tako da zaista imam još jako mnogo da učim i ne smatram da sam popila svu pamet ovog sveta, niti da znam išta o bilo kojoj temi o kojoj ili nešto znam, jer prosto kogod je pametan ili inteligentan, šta god, svestan je toga koliko mi zapravo ne znamo ništa. I to je skroz okej, prosto to prihvatite i celog života učite i radite na sebi i opet ne sedite sa svojim prijateljima i pričate o nekim jako bitnim životnim temama i vi kažete ne, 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 ja sam ubeđen da je to ta leva strana. Nije bitno da li je politika, da li je religija, da li je koje god vaše uverenje. Prosto logično je da u životu srećete ljude koji imaju druga mišljenja i koji će vas naučiti različite stvari. Sad, da li ćete vi to primiti k znanju, da li će vas neko slagati ili ne, to je na vama prosto da procenite. Ali da li treba prosto stajati ovako u jednom kvadratu, tačnije u jednoj kocki i tu udarati glavom jer ne možete ni na jednu stranu da izađete jer je prosto to takvo mišljenje što bi Englezi rekli think out of the box ili ti razmišljite van te kutije u kojoj se recimo nalazite. Ja sam baš takva, tako da šta god evo recimo sada sednem ovdje da vam kažem ne znam radit ću u nekoj ogromnoj firmi i bit ću jedina žena možda koja tu radi jer ceo život tamo rade muškarci, napravit ću ne znam ja kakav boom, nešto što će se pamiti ili slično, opet možda ja odlučim da ipak neću, možda ipak želim da imam decu, da ne razmišljam o tim stvarima, da mi bude super, da putujem, da prosto zavisi gde se opredelim i takva sam da ću prihvatiti sve ukoliko to negdje donosi meni zadovoljstvo i sreću ljudima oko mene. Tako da, eto, ne mogu ništa, ni za što da kažem kao zasigurno, to je tako, jer ako gledate moje videe, mislim sad trenutno ne odgovaram na vaše pitanja, nego baš pričam konkretno za ovu temu, ako gledate neke moje videe od ranije, ja sam na razne neka pitanja kako ide vrijeme, moji se odgovori mijenjaju, moje se mišljenje mijenja. Nije to toliko do toga i nađe rekli si da ovo ne valja, ili ovo je loše, ili ti misliš da lupiću sad, ne znam, Italija nije dobra za život, ja sutra preselim i zauvijek živim u Milanu. Prosto ne radi se o tome, ja kako vrijeme ide, učim nove stvari, logično je. Ja mislim da zaista samo, ružno mi je kažem da glup čovjek ne menja mišljenja, ali zaista loše je ne menjati mišljenja, jer prosto učite nove stvari i logično je da vam se nešto promeni. Čujem rapa koji ako sad dođe i malo da ne smari, sve vrijeme će tu da sedi, ali dobro. Tako da ne davim više, ja na ove teme mogu da pričam satima i satima i jako poštujem i volim svoje prijatelje koji su sposobni da sede sa mnom i da pričaju tim nekim, da kažemo, životnim temama jako zanimljivim. Pogledajte ko će nam se priključiti. Ja znam da li ga čujete iza mene. Pa rape, nemoj da se kriješ. Gdje? Koliko imaš kilograma, koliko si visoka i koje ti najdrže jelo, a koje piće? Ajme sad malo neke lakše teme, samo rafu da otvorim. Koliko imam kilograma, malo mi je glupo tome da pričam, ne zbog mene, ja sam to prevazišla, apsolutno mi je sve jedno, idem 65, reći imam 65 i imam 52, reći imam 52. Međutim, glupo mi je malo samo zbog devojka koje me gledaju, jer shvatam da donekle ljudi mogu da shvate da se ja time opterećujem ili da opterećujem vas. Sam svako da im da li sam previše bijela, ok, nisam. Tako da, eto, ajde, na moju visinu od 167, zaista sam toliko visoka koliko se kod moji prijatelji zezaju, čak sam nekad bila i 168, imam u prosjeku od 55 do 57, 8 kg, zavisi koliko jedem, šta radim. Logično, ako danima jedem mac and cheese u Nici i kanu sad kad smo bili, logično da neću imati 55, nego tipa 57, 58. Pa onda eto malo, kako da kažem, obratim pažnju na ishranu i tako, otprilike to ide u krug. Sada želim u potpunosti da se prebacim na neku zdravu ishranu. Ne želim sebe da limitiram, doći će godine kada ću to morati, kada će to jako uticati na mene. Volim da jedem zdravu hranu, međutim imam periode kada prosto odlepim za nečim i niko me neće, znači, zaustaviti pa da li ću jesti mac and cheese ili plazmu tortu po ceo dan ili već neku narednu stvar koju ja izmislim. Da ne davim više što se tiče jela i pića, kao što sam već rekla da se sve menja, znači evo graf sad će ponovo da kuca. Da li želim da uradim neku plastičnu operaciju? Ne. Nemam nikakvu pretjeranu potrebu. Da li sam razmišljala o tome? Svakako da jesam, jer je to nešto što je svuda oko nas, dosta mojih prijatelja su radili, apsolutno podržavam svako šta god ko želi. Donekle razmišljam da to bude u nekim granicama normale.
prosto da to bude onako lepo, da izgleda skladno, da odgovara građi, da li tela ili lica. Da li sam gledala videe, inače to mi je zanimljivo od nekih stvari, ti kao medicinski, zapravo kako da ih nazovem, dokumentarice ili što god o plastičnoj hirurgiji. Zanimljivo mi je da pogledam, da vidim kako izgleda pre, posle, kako je rađeno. I što da ne, mislim, ne kažem, možda ja, ne sutra, ali okej, meni je zaista prerano ovim godinama bilo šta raditi, ali recimo za 10 godina možda baš odlučim da mi treba nešto, šta god i što da ne, to ću raditi, nikakav problem. I kao što sam već rekla, podržavam sve ljude, šta god da imate neki problem ili nešto, ako imate novca, imate želju, opet, eto da kažem, mogućnosti, što da ne. Vaše tijelo, vi birate što radite, samo gledajte da idete kod nekog ko je proveren, jer ipak vi treba živjeti u tom tijelu i ne treba to da izgleda. Nemam da kažem, ni sad izgleda ružno, nego može biti disfunkcionalno i evo graf. Da li planiraš da se udaš u skorije vrijeme? Da, šalim se, ne. Mislim, ne planiram ništa. Naravno da ne planiram u skorije vrijeme da se udam, nije ni to uopšte kao razmišljanje. Mislim, ja se nekako vodim time da ja sad tako kažem, ja se sigurno neću udati do, lupam vam sad, 28. godine. Evo, vidjet ćete me sljedeće leto, ja ću stavati. Prosto, nekako kad god sam rekla tako da neke stvari sigurno ću raditi to i to, sigurno to neću raditi ili nikad nešto neću raditi i baš to radim, tako da katastrofu napravim. Neću da pričam, ne znam šta se desi, desi se, da li planiram te stvari, ne planiram. U životu su mi najlepše stvari došle nekako neplanirano, tako da tako planiram i da ostanem. Inače, uopšte se ne ljutim za ovakva pitanja, što više danas sam tako raspoložena da bih samo sedala sa vama i razgovarala. Snimim video u kom pričaš o prvom putu ili tako nešto, kod mene ima video pre godinu ili dve koji se zove kao taj first time tag, tako da tamo ima kao prvi poljubac, prva tuča, prva ne znam ja šta, eto, možete to pogledati. Koliko si visoka, to me od ovak zanimalo, 167. Da li ti je važna cena neke stvari? Pa važno je u smislu da, naravno da ne želim jednu belu majicu da platim 3000 eura, u tom smislu je važna, ali kao da li neću nositi torbicu zato što košta 10 eura, nosit ću ono koji košta 1000, ne. Ako se meni to dopada, ako to želim da kupim, ako shvatam donekle vrijednost toga ili zašto to nešto košta, da, izdvojit ću novac, moj novac, ja biram što kupujem, tako da u tom smislu da. Ali isto, i to ću uvek reći, smatram da cene nisu bitne u smislu da vaš stil one određuju. Ne znači da neko ako na sebi nosi 5000 eura izgleda bolje od onog ko nosi 100, apsolutno logično, inače pričamo o eurima kako bi svi mogli kogod da gleda da se prosto orijentiše, da ne pričamo o dinarima. Da li sam ikad krala nešto iz trgovine? Ne, apsolutno, to mi se ne dopada. I odgovorit ću na poslednje pitanje, sam sad da imam šta još ima. Eto, koliko se trudim da mi story i fotografije na Instagramu budu ovako uređene. Ne držim se ništa specijalno, što više story, ništa, apsolutno, ono, dodajem nešto što je u okviru Instagrama. A što se tiče Instagrama kao takvog, inače zapratite me na Instagramu, jeste da stavljam filtere neke koje volim, volim da sredim onako osvjetljenje i svašta nešto, bože koliko sam bijela u ovom videu, pakleno. Ali volim da sredim neke stvari, prosto da meni izgleda skladno slika, ali sad nešto da ja baš pazim da će se uklopi feed, neće, posebno sad kako stanjuju lajkove, nadam se da će ih skloniti skroz. Mislim, to je s jedne strane loše zato što ćemo svi imati manje lajkova, jer kao ljudi, znate, kada nemate tu brojku, nekako u vašoj glavi ne smatrate da je to više toliko bitno. Međutim, nekako nemam taj pritisak da ja sad treba nešto, ne znam, da kačim jednu sliku danas pa jednu sutra ili tako nešto. Volim kad otputujem, treba da okačim 5 slika i da ne razmišljam uopšte i da me to ne tangira. Jer inače kao ljudi uđu na vaš profil pa kao gledaju lajkove, da li su pravi, nisu pravi, koliko imate povest, imate lupni kod mene konkretno, na sljedeći imam 30, na sljedeći 20, pa da prosto zavisi kada okačim, da li kačim sliku dan za danom i slične stvari. I sad toliko me to ne zanima, iskreno kačim ono što želim. Instagramom i YouTubeom i to ono što najbitnije bih se bavila i da ne dobijem nikakav novac od toga. Krenula sam, isto nisam zarađivala apsolutno ništa u početku, čak ne u početku nego, pa ne znam, barem pola godinu dana, ja mislim da barem ništa. Kao nisam bitno zaradila da kao ja zbog toga se bavim time, ne. Nije mi to primarna stvar, zarađivali ili ne, prosto snijem ovo jer volim. Tako da ljudi, snijem 22 minuta. Ja ću vam izeditovati na kraći. Evo graf još jednom. To je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Obavezno, družimo se sutra, snimit ću vam sad taj video. Biće iskreno ovo, verovatno. I možda još neka vaša pitanja. Tako da, to je bilo to, vidimo se sutra i nadam se da ste uživali u vlogmusu do sada. Ćao ljudi!
I got this picture in my closet.